pozdrav sve vas igra, ja sam Stefan Izi, danas igramo... Salazom! I ti si crko, a nisi. Eliminatikon prvi. Leđa, evo ovaj ima i rank. Šta ne ti ima? Nube. Da, pa Ma dođi bro. evo ušli modela sam ti. Ubijete, da, zezam se makao. Ajde da remenžu. I ovom prilikom bih htio naravno da čestitam Lazić rođendan, 12. rođendan, tako da Lazić rođendan. Sutra, hvala. Inače, moj rođendan je sutra. Klinao sam likove, nice. Fuck, što sam ja sad uradio? No, fuck. No, what the fuck? Okej, ovaj lik ima fly. Da li ovo čiki za leđa i lag? What the fuck? Lik mi došli za leđa i nisam mogao da ga hitam jer je lik fucking lag. Ili meni je lag ili njemu, brate. Nisam mogao da ga hitam. Uzem udarim ga prema hit. Lik ima flambo. Wow. Ja sam stvarno za parkour nisam stvoren, realno. Inače, IP ovog servera ćete imati u deskripciji. Kome sad mogu tako imati jebe mamu? Ovdje su vam svi Srbi kao što vidite. Tempo, jebaću te usta sad. Neki youtuberi kao što možete da vidite. Vidi ga, da. Cheater. Ili nije? Vidite, ljudi se vratio. Ne, zašto? Ajde. What the fuck? Što mi zlagalo jebote? I meni. Okej. Nemoj da me kilaš, ja sam low, brate, 5 srca. Pa koliko imaš? 5 srca. Evo ga dole, gore full diamond začaran. Vidim. Baci leđa. Da, brate, ovaj lik me ubio kad sam bio low. Jao, ide me sa 3 srca. I direkt, ubio me drugi lika. Nice. I mene će da klina, verovatno. Fuck, mora promeniti teksturu. Twilight Zone sad koristim. Beži, jebote. Ne, ja, kako sam tako smotan? Čovječe, mogu sam se fishing da budaju. Inače, izvinite. Tako bude da bijem YouTube, bro. Samo da kažem nešto, inače izvinite ako malo više psujemo jer mnogo rage'emo, tako da... Ne, jeste, pubertet što se kaže. Ne, jer je moguće. Very sorry. Fuck, bacio sam stek strela. Već snimam. Ako je lik noob, ovo je sve kako već snimam. Kakav kombo lik sam, kako sam mu kombo dao, ne nije ni hit. Moram da čekam da sljedeći hit, zato što sam se zajedno. Lik koji ima JT rank, kog ne mogu da hitam. Čekaj sam razum, moram da ispričam što ima hit stake. Znači imate Iron Helmet, imate Diamond Chest sa proti 1, i sve ostalo Iron, Diamond Sword, Crocs VTV, ne, ubit ćemo full diamonda! Ja, zašto sam tako smotan? Nosto padam u ruke, zašto? Oh, fuck. Inače, posle ćemo možda igrati Skywars, what the fuck, ovo je moj piš. Možda i SG, otkuznam. Ne, da, ono se pravo. Ovo je moj premium, mislim delim sa nekim tamo likom premium. U stvari, da vam ispričam nešto. Prvo sam ja izgubio premium, jer je Punk tako namestio. Da, hakovali su mu zato što su... Da, onda mi je drugar dao sa Minecraft.neta. Zašto? Ja non-stop padam. I dao je i plus još nekom drugu, a taj njegov neki drugar je promenio nick na ovom premiumu i zato se sada zovem Chromix. Inače, kada mogu, promenit ću ja nick da se zovem Zola. A tek za mjesec dana je ne mjesec dana, za nekoliko dana, zato što... Pa, od kada je promenio? Pa išao tad. Ujebem ti lika, brate. Ajde na end, dođi na i... Evo da neki lik na endu, ajde mogu... Inače, pitate se zašto onda ne igramo na premium server ako imamo premiume. E pa, Stefan je uplatio danas premium, još mu nije stigao, tako da moramo se čekamo. Da se čekamo, da on se znači, verovatno sutra će morati da stigne ili ne znam kako. Ili sutra, ili... Dropa iteme i lodno mi friend dropa čim smo mu se približili. Zašto? Ne mogu da postavim od ovog kompovog. Krše moj. Svi jedna. GG. No, fuck, ja se pijem, ladno se piše. Ali ne znam da sam iza njega. Iki jitter klik.
Znaš što su tamo što? Clean up group, clean up, GG clean up. Oh, Crocs nice. Network imali znači, server. Dobro te! What the fuck? No fuck. No. No fuck, close. No, fuck. Ovdje snima Anubis. Tri srca, fuck. Fuck off, please. Fuck off, Fuck off, close bitches, evo da idemo drugi kill. Olik je dead, sigurno je dead. Gdje su likovi? Inače, pitate se, rekao sam da sam dobro pripio. Evo, pitate Lazara, jer ja sam. Pa nismo se borili van, tako da... No. Van je bio ono, znaš, kad ti... Kad sam te Sve bolje. Da li je YouTube rank ili običan? Meni bro, malo običan. Ubio me jebenga u dupe, ne mogu s ovom teksturom, brate, nerviram. Ne mogu ja. Koju teksturu? Čekaj, neki default da stavim. Ja ću uzem ovu od for George, brate. Default tek zato što će mi dati S8 frame drop, nice. Sad kad ti kreneš u Minecraft mogu se klanjati. Meni se nikad nije prešao Minecraft. Ali nikad. Nikad ne reci nikad. Pa, nikad mi se nije prešao. Ni napad igram jedno nikoga nema. Svi itemi sa poda bit će zbrisani za 20 sekunde, wow. Pa da, to ti je bre za lag. Fuck. Nije lag. To si ti! Da. Ili da si stavim helmet pa. Dođi vamo. Sad ću pokazati ako ubijemo onog lika, onaj lik ima JT rank, tako da ćeš vidiš. GG. Nemoj da padnu Void, nemoj da mu daš da padnu Void. Lik je skočio Void. Jao, Stefane. Skočio! Dobro bre, čuo sam te. Možda sam grafit, ovo klinica. Uzmi bre helmet jebote, nemaš helmet. Ali sad, napadaj mi helmet. Pa nemaš ga. Fuck. Ajmo van Vivan, ovamo da imamo koja je bolje PvP. Da li da uključim brzinu ili ne? Ubio sam lika. Dođi bravamo da idemo van Vivan. Neću uključiti brzine protiv tebe. Inače, borimo se 2 runde. Prvo bez uključenja brzina, drugo sa uključenjem brzina. Samo da ja GG rektam onog lika. Lik ne zna kako se zove. Jebo sam ga usta. GG. Fuck. Ja sam nekad bio dobro pošao. Ali kad su mi zabrali komp... I crpaj. Jesi full, moraš full. Ja imam 3 srce, mislim, hvala mi 3 srce da budem full, sad 2, nem, višem ti ne skidam ništa pokazano. Dobro, ali nemoj, tako mi isporavati. Hoćemo bol, nećemo. Da, sve koristimo, samo nemoj da me kilaš jer mi usporavati Koliko imaš HP? Treba mi pola srca da full. Da, inače da ne zaboravite. Lazija rođendan 12 i opet srećan rođendan. I hvala, ajmo krećemo full sam. 3, 2, 1, sad. Ovo je misleno, evo ga. I došao je lik. Ne veze, ajde fajtamo za kraj. Ajde. Uključio sam slučajno brzine, sad sam ih isključio. Ma, dobro nisam. Ne znam gdje si, vata, ne mogu, lag, fuck. Ne mogu, sad ti dolazi... Dobro, jedna partija malo. Lik je došao, da. Ne. Obace brzine, slušaj me, ovaj sad pak... Slušaj me bre. Ej, ništa. Slušam. Partija se ne važi jer sam se sredio na tog lika, nisam se usredio na PvP i trkao sam. Dobro, I moram pejte čitati klikovanje. Sada prvu rundu koristim brzine, drugu rundu ne koristim brzine. Dobro. Menim teksturu. Eto da čite klikom kako hoćeš. Pa ja ću, i taman s ovom teksturom ću te rekti MG. Kako skip je najjači. Samo 10 bota. Čekaj, ajde na dijen da se fajtamo. Ne, ovamo je bolje, brate. Jeste, ali najsi teren. Ali došlo vam lik ko ne klima. Da, ja sam se plus i sredio na tog lika, tako da nisam obraćao pažnju na PvP. A nije bio teren, neki drugi, stavimo ovdje. Ajde da nađemo, znači, End Amandre. Gdje si? Evo ga, skačem. Ja sam na Akatsuki ostrvo. A? Inače, ako se pitate šta je to Akatsuki, to vam je jedno ostrvo iz jednog, kako da kažem, anime crtanog filma
to nije crtani, to ti je film crtani anime, da kažemo, Da, Naruto anime, toga i to mislim su da to kineski svi znate. I mislim da to svi znate, tako da, ono, ajde, krećemo. 3, 2, 1, sad. Ajde da budem ko noob u tom. Ako dobijem ti dobiješ. Ako ne... Pazi, opet onaj lik, stani. Stani da ga ti... Vidim. Nećemo moći da Na miru da se pokimo. Pusti me da mu dam kompu da ne dolazi više ovdje, jebem gusta ciganska mala. Pusti me, sad ću moju mamu. Uđi vamo pičko jedna retardirana, vidi ga... Ja mislim da te kila. Neće, jer ću ja njemu mamu da jede sad u dupe malo. Vidi ga, pedofil, jebem te usta. Ovo je da hvati u tako nešto. Jebem ti mamu u stranu. Ovo je... Ja sad ovo vojno toga. Koliko imaš srca? Full, ne, nisam. Meni fale 4. 3. A to si ti. Bolje da šuštam jer sam uzeo. Nemoj da me kilaš. Ma ne kilam te... Ajde, jedno srce mi fali. Meni half a heart je sad tako. Pam. Prva ova je sa brzinama. Ajde, krećemo. Ja nemam brzine, ja... Ajde, krećemo pipi. Ja sad ću ti da kažem koliko dobro možeš. Ja sad ću ti da kažem, evo. Ja sam ti rekao. A ne mogu, moj nije za... Nova, brate, moj miš živo sranje jebem ga usto. Mislim, jeste gamerski sve to, ali... Koliko on... Bolje da si kupio moj jebote. Znaš ti koliko... On ima mekano nešto, ne znam šta, ali ima glatku kožu. To mi dosta... Ima i moj, brate, ali ja ću da kupim onaj što Dex snimio kao za Peter Click. Pa dobro, jeste skup 60 dolara. Mislim za neke nije, ajde sad. Baš sad. Sigurno će neko učer da kaže, ja, ti si sirot sve ovo. Ne ti bre. Ajde, idemo sad bez speeda. Ajde, samo sword rush. Ajde, ali to brate je... No fishing, no box, samo rush. Brate, za ja miš, ajde. Možeš da jedeš i ovo. Znači, baci sve što imaš inventaru, osim hrane i sobe. Ja ga spravim sad. Ajde. Čekaj, Ajde, brate, onako neću koristiš. Ajde. 3, 2, 1, sad. Ja nisam prvo, ali dobro. 20 srca manje. A, pa nisi bio full health. Da, pa to kažem. A, pa što ne reče, ajde dođi vamo. Nisam provalio. A, dođi. Čekaj, šta ja radim? On neće sve. Sad dok ja nađem meni djebo. A ne. Ne, ovo je ne smoke. Jedan, ajde, finalno. Sad ne znam šta ćemo. Došli mi neki full diamond. Ozbiljno? Da, je. U areni? Zove se Pico jebač. Rekto me. Vidim ja. Ovo, mogu ne. Imaš instant health, jel? Ja, znaš koji tip ima? Emerald. Vidim, pošto ima onaj buff. Like se način ne reća. Bukvalno dobija bol što se reća. Koliko ovo ima kada kada vam nešto. On ne kapira da on tako može da ali šta ja njemu da radim, da! Kako sam ja noob čovječe, ja ne mogu da vidim jebenu noob. Gdje ste se kilali, ej? A? Gdje ste se pipijali? Pa malo, brate. Dobio stvarno energy booster, ali brate, ja bežim na njega sve nego A gdje ste? Pa sad, znaš onaj pored Enda? Da. Na ovo ostrvo. Ali ono gdje sam me jutro... Dobro, ajde samo dođi vamo. Dobro, ajde idemo u arenu. Ako se pojavi idemo zajedno, pošto ima Emerald kit. Opa. 10% popsa, čekaj, koliko kosti rano? Ajde dođi vamo da se pipijemo, brate. Mislim da
Evo ja te vidim, već ti vidim što tvoje šašavo lice, ali ne vidim ti, a da, treba sam na sam dođem da ti vidim. Aj, samo sort. Samo sad? Da. A da, ovo sam vidio. Ima si full health. Da. Ti? Da. 3, 4, pozor sad. Ima i troje, sam rekao. Ajde, nemoj da bežiš. Long health jebi ga. Koliko ima srca? Dobro te dao si mi kritika, ali 3 srca. Ajde, bjurim, dobro, ajde sad. Ajde, nemoj da bežiš, evo ti dođi. Dođi mi na mač. I pa, koliko imaš? Ja, ostalo mi 4 srca. Ne, skinuo si mi samo 4 srca. Ne sve. Majke mi. Brate, kad... Ja, previše se retardiram, dobro, idemo finalno. Ma da ovaj kit pijete ne bi trebalo reći vam ovaj, kad si već smo. Ajde. Ne, da se zajeb. O, neko bol spema, verovatno će neko da dođe vamo, bolje da podujem. Zašto ne? Hoćeš fist fight? Kako? Pa normalno. Rukom? Za kombo da vidimo. Ne, ajde ovako idemo. Ajde. Samo go, no fishing, može. Za fit. Ne, samo fishing i mač. Može, Ajde. A daj, brate, laga. Znaš koliko Mislim da laga? meni ne laga, meni dropa još. Na 30 mjesta sam, ne. Vidi, ovdje te hita. Koliko imaš? 2 srca mi je ostalo, nisam mogu da se hitam jebote još. Meni je dao frame do. Ali ne, meni nije lagalo, tebi je lagalo, brate. Bukvalno ako ja tu darim 100 puta ti nisi primao hit. Pa to se dešava. Ajmo replay. Doš, šta opet? Pa brate, lag plus drop. Ajde, ali ovdje full diamond, sad ću ga rektam, ne brin se. Ajde, ej, baš sam smotan. Tek da pogledamo ovdje. I isto onaj pico jebac. Pico jebac. A on ima hak. Da, brate, dođe lik u Ne, vedi samo njega na druga ostrova i bow spremaj ga. To ja radim. Kad vidim kako je. A jebote, uzme lik i onako samo udar. Vidio sam. To je što sam koji put da završim epizod i da možda svi naši god. Gdje si? Evo me dole sam. O, ne. Znači Ajde idemo na negdje drugo. kill, one kill. Ne, nego neko drvo. Aj, opet sam pao. Ja ne znam koliko sam puta pao u Void da nisam, ne znam, pravo. Eto su samo 2 neka lika, onaj pico jebac još neki. Pico jebac. Ulem. Kako brzo prolaze minuti i sekundi. Taki nazdaš. Ajmo jedan revanš. Ajde dođi, sad za ovaj revanš ima sve. Ima i mudo i ooo, Žuri dođi, dođi. 2002. godište, da crknu. Malo, nemo nervirat. Nemo me nervirat. Obežio tamo kombo. Alo, pa što si ti. znaš? To si ti, ja mislim neke drugi. Ajde. Eto ja mislim. Čao se, nema, nisam pola. Nije jasno. Pola health, dobro 6 srca. Ne znam, ne treba mi ništa dobro. Samo da se vidio. Znači u centar Sharingana. Mislim da ono gore bangi. Da ne dođe neki lik ko nešto i to se ne može. Ono je... ono Rinnegan, ili nije? Koga? A bo, nisu ga lepo napravili, ne, nije ovo Rinnegan. Ne mislim da ovo izgobio. Ovo ti iz Naruto, majmune. Čestite da sam ti rođena, kako Ne, to moj. Pobjena srca. Sad mi hvali palac za full.
Meni to nije. Alo. Jedan teško. Koliko je? Sam stao. Slušam. 3? 2, 1 sat. Ajde. Rekli smo na bola, ajde. Rekli smo ima bola. Evo. Ajde, posle bitke završavamo. Ne mogu da te hitam. Ne mogu da te hitam, Laga. Sad ću dođem. Ajde, završi. Dobro, znači, nadam se da vam se svidjela epizoda. Ako jeste, ostavite like, share i sub. Opet želim Laži sretan rođendan, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdravite. ZZ.